Ako može da se kaže da je dobar dan. Vi ste verovatno glavom. Ja danas treba da sprovedem ovaj postupak da ovde da me intervjuišete. Ja vam kažem šta je činite. A kako se zovete? Uzimate stana, nećete ne kažete ko ste, šta ste. Postoje spisi u predmetu, ja sam ovde službeno, nisam ja privatno. Rešenje je povučen početkom novembra. Nisam ja privatno, neću sa vama na tu temu razgovarati na taj način, nego vas pitam, kako se zove, da li hoćete da vidim putem dozvolite da se to sprovodi ili ne dozvoljavate? Mi se mirnim putem solidarišemo, ali ne dozvoljamo da izbaciti ovaj na ulicu. Šta snimaš ti koji potpis? Šta snimaš? Šta ne snima? Šta ima da snimaš? Šta ima? Pa ima da snima izbacivanje stana. To ima. Ajde. Mislim kako to pitanje. Šta snima tu koji?